Gosti emisije Šampanjac s Minom Anom su Milić Đoković, procenitelj za nekretnine i sudski veštak, Branko Šajkunić, vlasnik agencije za nekretnine, Šampanjac sa Jasminom Anom. Dobro veče, dobro mi došli. Dobro veče, bolje vas našli. Dobro veče. Mićo, sad si me podsjetio malo pre da si pred 10 godina čak gostovao u emisiji na temu nekretnine. Ja sam to skoro i bila zaboravila, kako vreme brzo prolazi. Tako je. Pa bilo je to početak zakonske regulative. Tačno, onda su počeli da se polože ispit ili nisu još? Još nisu. Znači, tad je knjiga izašla, tad smo tek usvojili zakon i on je počeo da se, recimo, nekih 2 meseca posle našeg gostovanja funkcioniše u 100%, tako da je prošlo 10 godina tačno. Da. Branko, drago mi si prvi put u ovoj emisiji Šampanjac. I meni također. Možda kažem, BG posrednik. Tako je. Vlasnik velike agencije. Da, hvala što ste me pozvali. Šta da kažem, da li su nekretnine večita vrednost i večito su najbolja stvar za ulaganje? Ili se to nešto promenilo? To su uvek sigurne stvari, kad pogledamo samo da svi fondovi, od penzijonih fondova preko fondova za osiguranje, imaju obavezan deo ulaganja u nekretnine. Znači da je tu najstabilniji iznos, vrednost je ta koju treba sačuvati i, kažem, to je nešto što kroz vrednost cena nepokretnosti na tržištu, znači, očuva se vrednost kapitala, novca i to je jedna od stvari uz zlato, znači gde se računa pad i skok i vrednosti novca. Tako da, samo tržište nekretnine je nešto što se direktno uređuje od stanja u društvu, od stanja, znači, standarda samih stanovnika, kažem, ali to je ono što, po čemu vrednost možemo meriti u nekom društvu. Da. Mićo, ti si poznati procenitelj za nekretnine i sudski veštak, ali imaš i svoju agenciju. Kako se zove agencija? Agencija Old Royal. Mi smo dugo u nekretninama, 90. godina smo počeli. Ono što kolega Branko kaže, nekretnine su takozvano niskorizično tržište kapitala. Vi možete da zaradite više na nekom osetljivom tržištu, da hoćete, da rizikujete i tako dalje, ali ako hoćete da mirno spavate, da imate relativno pristojne prihode i tako dalje, ulažite u nekretnine. To je jednostavno u svetu tako. I recimo od 10 najbogatijih ljudi u svetu, čak je 6 iz sektora real estate, odnosno iz sektora nekretnina, ulagački, investitorski i tako dalje i tako dalje. Tako da su nekretnine sigurna luka za sve, pogotovo u rizičnim vremenima. Novac može da izgubi vrednost, zlato je dobra, ali je berzanska roba, ona može da skoči, da padne i tako dalje. Nekretnine su sigurica, što bi rekli. Tako da je moja preporuka uvek, lepe žene i nekretnine nikad neće izići iz mode. Da, da, da. Erika Jong je moja omiljena spisateljica, rekla je, važna je ljubav, ali nek se nekretnine vode na vas. Upravo tako. I sad, ono što je meni dobro u novom zakonu je da se sada upisuje, recimo, imovina na muža i na ženu, tako da kažem, na oboje, ako su po pola, je li tako, suvlasnici. Kao bračna tekovina. I to je jako dobro, jer ranije je bilo velikih problema kad dođe do razvoda. Obično se na srpske muškarce sve vodi, tu su žene nekako... Ali, izvinjam se, samo da kažem, pošto ja volim statistiku i redovno pratim i ostalo i pravim, većina kupaca su sad žene. Znači, 62%, dobro sam zahtjela... Pa i žene su se osvestile. Tako je, osvestili su se. Znači, 62%, zanimljiv podatak, u 2021. i za 2022. još nemam statistiku, nisam napravio, ne stižem, je kupaca bilo žena. Znači, nosioci gore titulara imovine. Sad, oni su u braku i tako dalje, ali većina je žena. Tako da, ipak je došlo i ovo je vreme žena. Došlo je konačno. Su žene... Hvala da su hrabrije i spremnije da ulažu. Očigledno i one se lakše upuštaju tu kupovinu, ali kažem, što se tiče, malo bi samo ispravio, nije definisan udeo. Znači, oni se vode kao zajedničari, što je jedino ispravno. Znači, tamo gde je ranije bio po automatizmu... Pa dobro, idealna smjena. Da, oni se vode kao zajedničari, jedan kroz jedan i jedno i drugo, ali kažem, bar je navedeno koje vlasnike vodi se, jer imamo dosta problema vezano za stare te nekretnine gde se nisu vodile naše bake, ne znam, i sad
dešavalo se naslednik. Sve se na dedu vodilo. Tako je. I onda se dešavalo da je baka imala neki brak pre, pa imala neko dete, pa tu se nigde nije zavelo i posle ostavine oni nisu ni pokretali postupak zato što baka nije imala imovinu, nije se trebao raspolagati, međutim, to je sad velika muka i problem rešiti. Tako da ovo mnogo pomaže, ali kažem, otklanjaju se polako sve te greške iz prošlosti, sređuju se i katastar i knjige, sve javni beležnici nam puno pomažu u svemu tome, ali oni vrše proveru sve te dokumentacije i, kažem, to nam puno pomaže. Da li je ovim novim zakonom unet red u tržište nekretnina? Pa može se reći da jeste. Može se reći da jeste, ne dovoljno još uvek. Moglo bi bolje. Da se uvodi. Znači, uvodi se. Uvodi se, tako je. Znači, vidite, to je proces, to je jedan proces. Mi smo medicinski zapušten slučaj, tržište koje je funkcionisalo na bazi jačega i tako dalje. Ono je bilo svaka domaćica mogla da radi nekretnine. Pa tako je, moramo. Ko god nije imao šta da radi, on je radio nekretnine. Gubitnici, tranzicije, svašta, znači to je bilo poprilično haotično. A da li advokati po sad po zakonu mogu da radi nekretnine? Ne, oni mogu da se bave izradom, odnosno dokumentacijom, tako je, proverom dokumentacije i tako dalje. Oni ne mogu i nisu nikad mogli, ali je jednostavno kao što ne može da napravi advokat DO, znači može ortačko društvo i tako dalje. Znači, advokat treba da radi svoj posao, svak treba da radi svoj posao. Ja pre svega sad nastupam kao procenitelj i sudski veštak. Agenciju vodi moja supruga i tako dalje, ja sam suvlasnik agencije, ali agencija je samo za sebe nezavisno poslovni subjekt. Ono funkcioniše kako funkcioniše. Svak treba da radi svoj posao. Vi ste voditelj, radite super, super, preko godinama i tako dalje. Branko ima svoju agenciju, radi agencijski posao i tako dalje. Znači, mi imamo u Srbiji 6 miliona selektora, svi se razumemo u muziku. Bila je skoro sad Eurovizija, svi sad kritikuju da li je ovaj dobar, da li nije dobar i tako dalje. Svi bre, pa ljudi moji, daj da slušamo profesionalce. To je poenta. Da, upravo se. I kako stoji sada tržište nekretnine, pošto znamo svi da su cene nerealno visoke, čini mi se, hoće li cene nekretnina stati? Govori se da stoje malo, da je neki zastoj u prometu, ili će da i dalje da rastu, ili će se to nestati? Za obojicu pitanje. Za obojicu pitanje. Evo, ja bih prvo stanje tržišta, što se tiče samog tržišta, imamo malo zatišje na tržištu što se tiče stambenih kredita. Oni su ozbiljan, ta inicijalna kapisla za te kupoprodajne lance, jer kažem, da li učestvuje kao ceo kredit ili kao deo kredita u kupoprodajnoj ceni, trenutno su poskupele vrednosti, to je cena kredita i kamate su visoke i to je nešto što je na samom tržištu mali problem. E, ono što se dešava na tržištu je takođe da imamo i pojedine vlasnike stanova, nažalost i pojedine kolege koje nerealno oglašavaju neke nekretnine, što svi znamo da to nije ta cena i samim tim oni propagiraju neku vrednost koja se ne može postići. Ali što se tiče cena, neki veliki pad se ne može očekivati, znači pogotovo kad pogledate tu statistiku koju kolega voli, volim i ja isto i taj deo gde pratim tržište, jer vi imate trenutno po nekim oglasnim prostorima 25 do 30% vrednost nekretnina čine do 120 do 150 hiljada evra, što nama čini bukvalno 80% prometa. Znači, 120 do 150 hiljada oglašenih nekretnina učestvuju 80% prometa, a svega 20% prometa su nekretnine preko 150, 180, 200 hiljada, a njih na tržištu imate veći broj. Znači, mnogo veći broj i tu je problem. Znači, te nekretnine koje su procenjene na 3,5, 4, 5 hiljada evra po kvadratu, nerealna stvar, kažem, ono što se mi zalažemo kao agencija i, kažem, verujem i kolega, zakonska obaveza naša po zakonu o posredovanju prometa nepokretnosti je da damo objektivno mišljenje o ceni. Kolega je merodavno daje i objektivno i subjektivno, a mi dajemo objektivno mišljenje o stanju na tržištu i vrednosti te nepokretnosti. Jeste veliki broj kolega, nažalost, zbog manjka ponude, prihvata, ništa ne izjasni se u stanu, iako je njihova zakonska obaveza to da urade. Tako je. I sad ljudi krenu od priče, ja tražim 400 hiljada, ja moram kupiti 2 stana po 200. I to je njegov otprilike rešenje, on pogleda te neke cene i vidi šta se njemu sviđa. Tamo neko je napisao za taj stan koji se njemu sviđa isto tako neku nerealnu cenu i tu polako ulazimo u ćorsokak. To je tržište, teo tržišta koji
ne treba ni obratiti pažnju na njih, ni gledati, jer, kažem, kad vidite po ceni kvadrata, znači vidite koliko je to daleko od neke realne priče. Ali oni drugi gledaju kupci, pa jeste, prodavci stanova? Pa jeste, kažem, prodavci stanova moraju prvo da pogledaju vrednost novogradnje, jer novogradnja i starogradnja kod nas je jako mala razlika. To je svuda u svetu je ogromna razlika u ceni između novogradnje i starogradnje. Kod nas je to dosta malo, da li iz nepoverenja po novogradnji ili sad, ne znam, pričama da je ranije se bolje zidalo, ali kad uđemo u to ranije, to su zgrade 70. godine koje imaju svojih dobrih 50 godina, tako da nije to opravdanje, nego kažem, jednostavno radi se adaptacije stanova bez građevinske dozvole, to je mnogo jeftinije i onda ljudi nemaju taj osjećaj koliko velika razlika treba biti, ali na nekoj lokaciji možete vidjeti cene novogradnje ili je Beograd na vodi, cene Beograda na vodi, cene nekretnina, neke koje su vidljive i mislim, proceniti, vi ne možete prodati stari stan za kompletno renoviranje na četvrtom bez lifta za isti iznos kao tamo što dobijate sve. Eto, to je, kažem, neki problem, ali same cene neće se to korigovati puno, niti su se korigovali. Ja sam pre 25-6 godina ušao u ovaj posao, tad je savski blokovi su koštali 700 maraka po kvadratu, 22. blok 30, da, 1000 maraka po kvadratu, što je bilo današnjih 500 evra. Nikad se to neće vratiti. Novi Beograd je bio jeftin, tada se sveša. Tako i Borče koštala 700 maraka po kvadratu, kao i savski blokovi. I sad vi kad pogledate te odnose cena, znači, kad će se vratiti na te cene? Hotel Jugoslavia je bio 1000 maraka. Znači, a sada je koliko? Pa sada pričamo o 2,5-2,700, znači neke realne stvari, znači imate podrume, suterene, ono što traži po 4000 ili bez lifta, prokišnjava, visoki spratovi i tako dalje. Međutim, kupci, jednostavno čeka se i ta malo bolja ponuda i, nažalost, ova situacija što je i društvena, što nam se desila i to je malo napravilo zatiši, to je zastoj, da kažem, na tržištu, jer ipak malo to ljude dekoncentriše sve i bilo kako tumbanje i društvene priče se osete prvo na nekretninama. Znači, da li je to bilo... Da, ljudi se plaše, da. Pa i ono od ranije, ne znam, bliznakinje kad su rušene, to je ubistvo premijera, bombardovanje, znači sve to mnogo utiče. Pa sad rat u Ukrajini, pa Kosovo... Pa rat u Ukrajini, Kosovo, pa sad ovo što se desilo u ovoj školi, također da je to ljude zaustavilo u trenutku, znači par dana je bukvalno telefoni miruju, jer ljudi su šokirani sad polako da se sve to vraća u neke normale i normalne vode i da jednostavno vidimo kako će i šta će. Problemi su ove dvomilijonski grade. I tu imate jednostavno situacija gde morate vršiti promet, gde se nasleđuje, gde se deli imovina, gde je sudski spor, gde su krediti koji se ne mogu vratiti, gde se rodio neko pa treba još jedna soba. I na dvomilijonskom gradu to je ozbiljan broj situacija koje se ne rešavaju već neko vreme i to se nagomila i onda opet se nastavi. A kako je moguće da recimo mnogo se gradi? Znači, da god prođete niče zgrada, mislim, u svakoj uličici, ja sam na Vračaru, mislim, nevjerovatno, znači, iz koje rupe se podiže. A opet, kad ljudi se žale da nemaju dovoljno u ponudi kvalitetnih stanova. Ajde ovako, da prvo kažemo, to ogromno se gradi. To su mala gradilišta, to su kranovi... Ceo grad se gradi. Matalice, imate u gradu 150 do 200 kranova. Nema više. Nema. To se čini da se gradi okoli i tako dalje. Ne, nemate onu masovnu gradnju kad je bila negde 70. godina, kad se gradio Novi Beograd i tako dalje. Ne, znači, gradi se, uzmite broj građevinskih dozvola koji je manji, recimo 20% je manji broj građevinskih dozvola krajem, odnosno u četvrtom kvartalu 2022. godine, zvaničan podatak sa sajta RGZ i tako dalje. Znači, nedovoljna je ponuda stanova u novogradnji. Apsolutno je nedovoljna. Ono što je kolega Branko dobro rekao, razlike između novogradnje i starogradnje skoro da i ne postoji. I sad je najveća intencija ljudi da kupuju, pošto za 1000 evra nema ništa više, 2000 evra je neka ciljna cifra po kvadratu, sa grad Beograd pričam, i najtraženiji su stanovi između 2000 i 3000 evra. To je neki gradski deo Zvezdare, gradski deo Čukarice, gradski deo, da kažemo, neki novi centri se prave i tako dalje. Ljudi jednostavno ne žele, zašto je stalo tržište donekle, ne žele da plate ove nerealne stvari. Znači, po meni nije normalno, a prolazi ponekad, ne uvek, ali se oglašava 5000 evra za kvadrat u gradu Beorod. To stvarno treba da ima baš mnogo sadržaja da bi opravdalo tih 5000. Znate, 5000 evra je ogromno, to je 600.000 dinara za jedan jedini kvadrat. Znate, to je veliki iznos,
recimo, nažalost, ja opet smatram da je rast cena nepovratni proces. I može da se desi eventualno neko blago smirivanje tržišta, ali mogu da se desi pad vrednosti, ne pad cena, pad vrednosti nekretnine. Kao što recimo vama je do pre neki dan sok koštao 200 dinara u prodavnici, onaj 100% voće i tako dalje. Juče sam kupio 250 dinara. Njegova vrednost je ista, on ima litar tečnosti i tako dalje u sebi. Ali mu je cena skočila i tako da je o tome se radi. Znači, cena nekretnina, nažalost, nema naznaka da će se vratiti. A da li se ljudi sa pravom plaše, recimo, od novogradnje? Zašto je kod nas izjednačena? Zato ima li dosta slučajeva da je loše urađena ta novogradnja? Mislim, to je više fama, više to onako priča. Mi smo još uvijek socijalistički okrenuti i tako dalje. Ova novogradnja, sad što se gradi, je kvalitetna, uglavnom kvalitetna novogradnja koja ima dobru da kažemo opremu i sve ostalo. Znate, mi živimo u onom vremenu kad kažu, super je gradnja, debeli su zidovi, ima betona 60 cm. Pa, brate, mili, ja mu pokažem da ima neku termoizolaciju i tako dalje, da je zid od 3 cm bolje od betona od 50 cm. Znate, ali mi smo malo konzervativni, malo savremeni, ne prihvatamo neke izmene i tako dalje. Po meni je novogradnja uvek bolja opcija nego stara gradnja, ali kad uđete vi opet u adaptacije, rekonstrukcije, probajte da nađete majstore. Lakše zakažete, ne daj Bože, neurohirurga nego majstora. To je živa istina. To će dovesti do pravljenja te razlike, baš ti majstori. Jer, kao što se tiče novogradnji, mi uglavnom kad pričamo o tim lošim novogradnjama, to su ove novogradnje koje su izašle iz legalizacija. Znači, ta ozakonjenja, legalizacija i to masovna neka divlja gradnja, to je napravilo loš imidž u novogradnji. Znači, danas postoje obaveze i nadzora i, znači, ova objedinjena procedura zahteva mnoge stvari, tehničke kontrole. A dobro, ima li rizika sad kad kupac kupuje novogradnju, a nije završena zgrada? Koliko on ulazi? Kažem, to je pravni rizik. Znači, nije to samo gledano fizički rizik u odnosu na taj objekat i kvalitet objekta. Jer što se tiče objekat koji ima građevinsku dozvolu. A što je pravni rizik? Pa, u smislu, vi kupujete, vi niste savjestan kupac. Kupujete nešto što ne postoji. Postoji opcija da i ne postoji dalje. I to je nešto što su koristili, zloupotrebljavali u zadnje vreme, to je ranije, 90. godina, mnogi investitori, jer nisu nikad sagradili objekte i šta sad, oni će vratiti novac kad budu imali. Međutim, vi ako isplaćujete nešto što imate, što je uknjiženo, što je čisto, završeno, znači vi ste savestan kupac, tako da nema šta što se tiče uknjiženog objekta, sama država garantuje za stabilnost objekta. Ukoliko dođe do bilo kakvog rušenja, imat ćete nadoknadu od strane države i pomoć tu, ali objekti koji su ušli kroz ozakonjenje, znači to će isti biti objekti koji će imati manju vrednost od ovih objekata koji su rađeni preko građevinske dozvole i u samom katastru vam je navedeno način upisa da je kroz upotrebnu dozvolu, kroz ozakonjenje, tamo gde piše kroz ozakonjenje stoji da država ne garantuje za stabilnost objekta, jer vi tu niste imali klasičan tehnički prijem gde se radi o ispitivanje statike objekta i tako dalje. Znači, s time što kažem, 99% tih objekata su rađeni po nekoj građevinskoj, pa se uglavnom odstupilo. Ali, zahvaljujući tome što je svako ulazio u tu gradnju, zadnjih godina i sami znate, verovatno, ljude koji su ulazili u gradnju, koje je sve zidao, to su ljudi koji, ne znam, nikako mešalice izgleda, ali lopate, ne znam šta, ili oni su to zidali da bi zaradili. A kako je moguće da, recimo, ne može da se prometuje nelegalni objekat? Ako već plaćate porez na to? Pa plaćanje poreza, vaša obaveza, plaćate porez za objekat koji će sutra biti srušen. Takav je zakon, zakon o porezima, znači na imovinu, podrazumeva sve što koristite, morate da platite, znači za zakup prostora koji ste zakupili, plaćate porez, to kako tako kaže zakon. A objekat, znači plaćanje poreza nije osnov sticanja vlasništva. Znači vi da bi stekli vlasništvo na tom objektu koji je nelegalizovan, znači morate prvo da dokažete osnov što ste tu zidali. Znači, masovno je, dešavalo se po Čukarici, poznati ovi investitori koji su neki u bekstvu, neki po zatvorima ili kako god, ovi su počinjali gradnju tako što su dobili papire za kiosk. Znači, objekat sa privremenom dozvolom i da se uklonio kad dođe privođenje namene te lokacije. I oni su na tom kiosku na osnovu toga okačili da imaju neku građevinsku dozvolu, niko nije obraćao pažnju, to je izgradili objekat od 4 sprata.
I sad to rasprodali, pobegli su u kacu. Kako rešavaju u praksi? Kako se to rešava u praksi? Da li ti ljudi ipak prometuju te nekretnine? Pa da vam kažem, postoji mogućnost da se prometuju ukoliko opet postoji taj kontinuitet. Znači, kontinuitet je neophodan da se zna zašto ste tu zidali, da je rešeno imovinsko-pravno na toj samoj parceli. Jer to je najveći problem. Znači, to su uglavnom parcele koje su bile javne namene ili ako ste čak nečiju tuđu parcelu uzeli, onda je tek problem. Ali kažem, prvo, ako imate tu dokumentaciju da ste zidali, tu ste zakupili zemljište na 99 godina, pa ste onda tu izgradili objekat za koji ste dostavili dokumentaciju, pa ste priključak struju platili, ne znam, povezali se na kanalizaciju ili kako god, to su bili oni BO, to je bespravni objekat priključci, i to ste sve odradili, vi to možete, to ima procedura koja možete ići preko javnog beležnika, on kad odbaci, onda idete preko suda da sud proveri da li ta dokumentacija je ispravna, to je postupak i procedura koja dosta dugo traje, ali kažem, u svakom slučaju postoji osnov za taj promet gde vas opet upozoravaju da nije završen postupak ozakonjenja, znači da jednostavno to legalizacija, kako bi rekli, nije rešena i završena, kažem, ali osnov mora da postoji. Zašto ste tu zidali? Da to što ste završili je baš samo vaše i da je to, kažem, da postoji projekat izvedenog stanja, etaže, da se locira, pošto nemamo mogućnost da znamo što ste kupili, nego mi moramo to definisati kroz te crteže, da se definiše. A da se sećate vi pre 10 godina kad je Velja Ilić rekao da će svi objekti za 100 evra biti legalizovani? Ne, on nije rekao legalizovani, on je čovjek rekao da će biti upisani korisnici. Ali to ne znači da će biti taj zakon je... A jeste, ali član 11, drugi stav je tom zakona rekao da ti objekti ne mogu biti prometovani dok se ne plati direkcija gradskog građevinskog zemljište. A u tom momentu zakon o legalizaciji je direkciju stavljao na kraj. Kad završite ceo postupak legalizacije, dobijate to koliko košta. Tako da faktički ste vezali ruke nekim ljudima, jer taj stan ne može biti prometovan, jer ste vi samo konstatovali ko je državac. Znači, ko je taj ko je zatečen u stanju, na osnovu tri računa, ne znam, i nekog ugovora kakav god bio, oni su upisivali tu katastru da je državac u tom stanu zatečen taj, ali državac ne može se vršiti prenos vlasništva. Ja mogu da budem, vi ste pravnica, ja mogu da budem državac ovih vaših telefona, ali on nije moj. On je vaš vlasnik, to je isto. Ali može održeno da stekne svoje nekako. Ali duže od 10 godina. Problem je što svak čuje ono što voli. I Veljin zakon je bio dobar možda u predlogu i tako dalje, ali nije bio sprovediv 100%. Mi imamo... Ja mislim, ne znam koji po redu zakon o legalizaciji. Sad se priča o nekom zakonu o legalizaciji, izmenama i tako dalje. Problem je što država ne radi svoj posao. Trebalo da sve do 2023. godine je trebalo do kraja da bude legalizovano. Pa ne može da bude ovim tempom legalizovano od 2043. ako ovako nastave. Znači, mora da se pojednostave procedura. Ok, i da se neko da ide u zatvor, da ne kažem da se strelja, ali da ide u zatvor, brate mili, više nelegalne gradnje od 2003. godine je krivično delo. Nikad se nije gradilo više nelegalno nego sad, brate mili. Zašto se to dozvoljava? Mali broj inspektora, vamo, tamo, samo objašnjenje. Nemoj objašnjenje, daj rešenje. Znači, po meni, dok se ne donese zakon koji je stvarno sprovediv i gde može da se uradi na kraju, ok, kupci hoće da kupe zato što nemaju dovoljno para. Ne kupe niko stan iz legalizacije što voli, nego što mora. Ne veseli se, ali je svesan, to je roba s greškom. Pa znate, second hand, što kad je kriza, second hand ima koliko hoćete. Znači, to je roba s greškom, ljudi su svesni da to kupuju, ali ne mogu da kupim, da vozim Mercedes, kupit ću Dačiju i ok, ona kotrlja se i tako dalje. To svakako neće da se ruši. Tako je, upravo to. Tako da ne bi se bazirao da ne propustimo što kaže da provedemo emisiju o legalizaciji, možemo to neki drugi put da pričamo, ali recimo to je nešto što je mrtav kapital, 2 miliona predmeta ima u legalizaciji, 2 miliona predmeta, neki u proseku samo 50.000 evra vrednost određene nekretine pojedinačno, 2 miliona puta 50 je 100 milijardi, ako se ja dobro računam, 100 milijardi je negde zamrznutog novca, kapitala, čuda. Znate, samo porez da se plati 2,5%. Evo, meni je iznenađujuće, otvorio si mi oči da se u Beogradu malo gradi, da ste samo 150 krenula, recimo, u celom gradu. I od toga, verovatno, tih tabli pola nisu tačne, ili? Pa jesu. Ne smiju baš tako da stane. Ne, nije baš tako da drastično. Jesu tačni, pogotovo sad je, pošto i mi kao procenitelji radimo dosta analize, nadzor i čuda, više se ne može i ne bi se trebalo igrati sa saglasnostima, sa dozvolama, sa
ja ne znam ko bi bio od nadzora toliko dovoljno lud ili hrabar da stavi pečat na nešto da je urađeno, a da nije urađeno. Jednostavno, licence se jako teško dobijaju i jako lako oduzimaju. Ljudi, nemoj da se igrate. Znači, to ono što je regularno, je regularno. Druga stvar, ne možete dobiti kredit, ne možete overiti kod notara. Šta vam znači da radite nelegalno? Znači, šta vam znači da radite? I da čekate kad će se uraditi legalizacija. Radite regularno i nema problema. Dobro, jevrijska stara poslovica važi i kaže kupujte kad je jeftino, a prodajte kad je skupo. Znači li to da je sada trenutak da se prodaju nekretnine? Pa da vam kažem, sad je pitanje šta želite da učinite kao sljedeći korak, jer da li on taj novac treba? Što vi savjetujete kupcima, recimo, na što da obrate pažnju kad kupuju nekretinu? Šta je bitno? Pa veliki problem kod nas, to je što ljudi ne umeju da kupuju. I sad ako nemaju dobrog posrednika pored sebe ko bi malo pomogao, ljudi se u to baš i ne razumiju previše. Znači, prvo, ovo smo malo prespominjali, nove tehnologije, oprema. Stan može da vredi u Beogradu 5.000, možda vredi i 10.000, ali mora to da opravda nečim. Znači, ne možete vi opravdati sa laminantnim parketom i PVC stolarijom trokomornom bez komarnika roletni i da pričamo zato što je ta lokacija. To ne može. To je nekada moglo tamo, početkom 2000. godine je prolazilo, ne znam, imate objekte koje možete vidjeti po Vračaru, gde su svašta zidali, plastična vrata stavljali na ulaz, ali kažem, to već postaje problem. Ovo što ste pominjali da fali kvadrata i fali stanova, ja bi se tu samo dopunio, fali nam ti stanova do 150.000. Znači, ovi stanovi preko 150, 200, 250, 300 hiljada, po Vračaru što se zida, to su velike stambene jedinice zbog rešavanja parking prostora. Vi ne možete da sazidate male. Morate zidati velike, nemate da smestite parking. Obaveza vam je da obezbedite svakom stanu parking prostor i sad se pojavljaju tu veliki broj tih velikih stanova. Međutim, tu je ogromna konkurencija za te kupce i tu, kažem, počinju investitori da se razdvajaju. Ko ulaže više, ko vodi računa, troslojna stakla, ne znam, kvalitetnija stolarija, aluminijum, drvo, radijatori u zid koji idu, ne, ovi spoljna, ujedno i hlade i greju, plafonsko hlađenje, podno grejanje. Znači, imate tu mnogo tih opcija koje naši kupci ni ne znaju. Znači, normalno ovi kupci koji kupuju skuplje nekretnine, to im se nudi, oni već to znaju, ali što se tiče ovih jeftinijih, prvo se kreće od toga da prođe što jeftinije može. Pa ako možda izbjegne i agenciju, pa ako možda izbjegne i savjet i posrednika. Ti što hoće da izbjegne u agenciju, najbolje prođe. To je stvarno. Uvijek angažuju stručnjaka. Oni kada izbjegavaju, pa često smo imali te situacije, imate sad ozbiljan problem. Znači, imate puno ljudi koji su u kupoprode i pojavljuju nam sa dosta ljudi koji su pre bi nazvali bolesni nego što da su normalni, koji ulaze u priču da kupuju, da gledaju stanovi, nema žute banke. U 2-3 godine gledaju. I gledaju kuće od 600.000, 800.000, milijona evra i to imaju kolege taj slučaj, čak idu i do kupoprodenog ugovora i kad se zakazuje notar, onda se vam gubi, više se ne javlja i beže. A ovamo izigrava kupci, to njemu imponuje da ga šetkaju, da gledaju, dolazi pregovara, vodi ga na ručak, vodi ga na piće, dolazi kod ljudi, pije kafu, da osjeti atmosferu. I tako, i kad nemate posrednika koji vam može skrenuti pažnju, mi već imamo nekoliko tih registrovanih koji se tako ponašaju, znači, ajde pijemo kafu, odemo, otvorimo hal oglase, vidimo vlasnika, zakažemo gledanje stana, uđemo, možemo popiju vodu, može, hoćete kafu, može. Sve jedno popiju kafu, kao što vam je lep stan, i izuđu napolje. Sad svako ulazi tako vamo u stan, i to samo, kaže, postoji kod nas. Znači, u Americi niko ne bi vas pustio. Ali mora bi da plaćaju to gledanje kupci? Pa da vam kažem, to se nigde u principu ne plaća, ali ono što je, vidite, obaveza agencije je da utvrdi identitet. To je veliki problem da ljudi shvate da moraju da pokažu ličnu kartu ili neki dokument, odnosno u koga mi možemo da utvrdimo identitet našeg tog, da kažem, nalogodavca, kupca, koga dovodimo u stan, da jednostavno znamo ko je ušao u stan i da to prodavac je zaštićen kad zna, imamo podatke od te osobe koja je ušla u stan. Znači, naša je to zakonska obaveza po članu zakona, ovom član 17, zakon o sprečavanju pranja novca i finansiranju terorizma. Kupci nerado potpisuju to? Pa kupci uglavnom su se ponašali jedno vreme da mi nemate pravo da me legitimiš, čak i advokati, kaže. Pa ja rekao, nikog ne legitimišem, ja utvrđujem vaš identitet. Ako vi možete neki drugi način, osim ličnom kartom, slobodno me utvrdite pasoš, neka vozačka dozvola da imate sliku, ja moram utvrditi vaš identitet, to je moja obaveza, da znamo ko je došao u stan, ko je pogledao stan i to štiti i mene i prodavca. A i, da kažem, uslovno kupce, jer kažem opet,
ima podatak da je tu bio, znači sporazum je obavezno da se potpiše, da je gledao, znači i nakon toga obavestim normalno prodavca koji je bio u stanu. On ima isto podatke, zaštitili smo jednu drugu stranu. Samim tim što se neko identifikovao, već nije spreman da pravi probleme. Jednostavno ne žele izlasi koji bi u stanu. Tako da je to, kažem, neki pokazatelj. Jednostavno, ljudi to, sad vremenom, mlađi ljudi pogotovo to prihvataju i znaju to. Sad imamo, kažem, još uvek čak i advokati koji nas prozivaju kako mi nemamo pravo da legitimišemo i tako. A advokati nemaju pravo da se bave... Ja kažem, kad se pojavi kao kupac ili u pratnji kupca, onda nas napadnu kako ili advokat koji kupuje stan. Znači, desi se, ali kažem, opet, nije to pravilo, ne svi advokati. Imate ljudi koji se predstavljaju da su advokati, a to on zna da to ne može, ili čovjek koji radi u policiji. Imao sam, nažalost, situaciju i gospodina koji radi upravi za sprečavanje pranja novca i finansiranje terorizma, rekao bi da nemam pravo da izvadim ličnu kartu. Ja sam onda mu pokazao zakon, njegov, i onda se izvinio čovjek. Dobro. Ali to se dešavalo, kažem. Tako da imamo raznih tih priča sa terena. Da. A kažete mi, sad ćemo pričati malo koliko ide kvadrat u kom delu grada. Šta bi, recimo, vi predviđate kao iskusni i dugogodišnji agenti za posrednici u prometu nekretnina? Hoće li su neki deo grada povećati cene, recimo, skočiti vrednost kad se, recimo, ukrnjači možda? Pa znate kako, recimo, desio se neverovatan skok cena Mirjeva. Mirjevo je, ajde da kažemo, uzelo maha i tu je, imamo sad jedan, imate različite kupce u principu, kupce koji se vežu po lokaciji, kupce koji se vežu po ceni i kupce koji se vežu po zemljačko-rođačkoj varijanti. I recimo u Mirjevu su otvorili kupci sa Kosova i Metohije, što da kažemo malo se šalimo, ali je tako, i bukvalno 50% njih hoće tamo da kupi taj nekretninu, stan i tako dalje, zato što je tu okruženje, poznaju se i tako dalje i tako dalje. Recimo, ljudi iz Republike Srpske, Bosne i tako, oni žele Ledine, tamo taj deo Surčin i tako dalje. Ljudi, recimo, iz Šumadije, Ibarsku magistralu, Petlovo brdo, Železnik i tako dalje. Vojvodina više naginje ka Borče, odnosno onaj deo. Ima tu i lokal patriotizma i svega. Otkrivaju se neki novi, recimo, Beograd se širi, taj deo gore prema iza Ledina je dosta atraktivan. Recimo, jako je postalo atraktivno zato što se sad vezom autoputem dolazi jako brzo. Deo iza Novog Beograda tamo prema Galovici, odnosno prema putu. Naravno, ono Mirjevo skroz prema Kaluđerici, Malom Mokrom Lugu, Velikom Mokrom Lugu, gore prema Slancima. Znači, bukvalno ovo postaje megalopolis. Znači, grad koji će s vremenom da se spoji i sa Nišom i sa Novim Sadom i šta znam, Beograd će postati Srbija. Nažalost je tako, pošto mi kao procenitelji radimo celu Srbiju i vidimo kakva je situacija. Znači, Beograd je Beograd pomalo, znači, Novi Sad, Kragujevac, Niš i otprilike tu se krug zatvara, znači, i planine. Da li su na Altini legalizovani dosta sad stanova? Pa kako koje? I kad pričamo o legalizaciji, ima tu jedna stvar, opet da kažem, dosta ljudi je krenulo u tu gradnju zato što mu se smuči čekanje papira, zato što ti podneseš zahtev za informaciju o lokaciji, čekaš 6 mjeseci, zato što do građevinske dozvole čekaš 2 godine i tako dalje. Onda imaš urbanističke uslove gde može da se napravi P+3+PK, ti ćeš napraviti P+3+PK, nećeš odstupiti od tih parametara i ideš na legalizaciju. Jednostavno je sporost sistema. Ja opet apelujem, kad bi svak radio svoj posao, kad bi se to brže radilo, kad bi se brže dobili papire, kad bi se brže dobila saglasnost od komunalnih kuća, kad bi svi radili kako treba, teoretski kao što piše u zakonu. Mi imamo savršene zakone, skoro savršene zakone, ali slabi smo u realizaciji, u sprovođenju. Znači, mi uvijek tražimo načine da malo izbjegnemo, tako je, da malo izbjegnemo zakon ili kako lakše da ga prođemo, nekako da ga primenimo, vrat. Dajmo da radimo kako treba. Mislim da bi svima bilo bolje, ali što se razvoja i cena nekretnina tiče, Novi Beograd je atraktivan. Mislim, nema kraja koji nema svoju cenu. Znači, nema, bar evo Gaja se izašlo preko 1000 evra po kvadratu. Znači, prosto
prosto nema, znači... Pa to je motiv odmah iza Zemuna. Ne, Barevo Gaj... Barevo Gaj, Barevo Gaj... A, to je i mešam sa Batajnicom, da. Batajnicom, a Batajnica je već ovaj, što kažu, ko centar. Da, da. Ma sve, znači, prosto, kad dobijem neku iz banke, one template, da idemo da radimo procene i tako dalje, kad nam šalju ponekad... Kako ide kvadrat u Batajnici? To zavisi od novogradnje, starogradnje, da li je kuća, da li ima placa, nema placa i tako dalje, ali recimo stanovi su od 1200 do 1300 eura po kvadratu, što je bilo negde 500-600 maraka u ono vreme. Tako je. To je sad, mislim, nema toga, to je sve otišlo, ali je tržište. U svakom slučaju, da nazivimo za nekretnine. Tako je. Za sigurno je uložen balans je u nekretninama. Pa tako je, treba rešavati probleme, a ne čekati. Tombe la neige, tu ne viendras pas ce soir. Poznati procenitelj Milić Đoković, zvani Mića. Tako je. Kako je iskustvo u tom poslu? Pa iskustvo u mom poslu, prvo da kažemo, kod procenitelja ima jako malo u Srbiji, to je, nas ima 200-250 otprilike i to je malo za Srbiju i ne stiže se čak i da se pogleda koliko tu posla ima. Tendencija na tržištu je, pa što se tiče nas, korektna. Otišlo je, recimo, da je cena kredita dosta skočila, ali ipak ljudi su shvatili da nema od čekanja ništa. Znači, ako hoćete da sačuvate vrednost novca, ulažite. Ne može novac u banci, ako ne radi novac. Mi se sećamo, da sada ne pominjam koja je bankarka, kad se slikala, otvori sef i vidi, evo, tu su vaši novci. Pa ako su novci u sefu, oni ne rade ništa, pa skupljaju prašinu. Znači, novac mora da radi. Prema tome, kupovina nekretnina je dobra stvar. Ono što je bitno reći za srpsko tržište, mi smo tržište vezanih transakcija, bitno je naglasiti za cijelu priču. Mi nismo hipotekarno tržište da može da pukne balon kod nas. Kod nas je, ajde da kažemo, za gledalce lakše da razumeju, uđite na zvaničan sajt RGZ-a na KNWeb-u i uđete bilo koju zgradu. 20 stanova imate, recimo 3, maksimalno 4 stana su pod hipotekom. Znači, to je nekih 20% maksimalno. U praksi je to nekih 15,5%. Čak i kad bi svi tih 15% krenuli da prodaju, a ne moraju da prodaju, ostaje 80-85%. Naše ljudi su domaćini, mi smo među prvim u Evropi po vraćanju dugova što se tiče kredita. Mi nemamo, banki imaju jako malo kolaterala da aktiviraju hipoteke. Jako smo odgovorni što se toga tiče. Znači, prosto za ne verovati. Tako da, s te strane, nismo hipotekarno tržište. Mi smo tržište zašto nema pada cena. Mi smo tržište gde neko prvi mora da povuče nogu. Svaki naš potencijalni prodavac je u principu posle toga kupac. Ako on spusti cenu sada svoje nekretnine, recimo za određeno, i ne može da kupi, posle toga ništa što je treba. A kad agent realno, odnosno posrednik ili procenitelj, realno kaže, ok, vaš stan vredi 180.000 evra, vi posle toga možete da kupite jedan stan za 120.000 evra i jednu garažu ili tako dalje, ili dve garaže. I ono, da ne zaboravim, jako je sad popularan garažni biznis. Znači, garažni biznis, odnosno cene garaže su otišle strahovito. Svako ko ima malo para, a nema dovoljno para, malo, realno malo para, nije ni 20.000, malo, kupuje garaže i ja sad imam, recimo, poznanike koji su kupili, sad je već, mislim, 22 garaže. Znači, to je sjajno, po 100 evra, 120 evra se izdaje, nemate nikakav trošak i super. Tako da je i to isto zanimljivo. Kupovina nekretnine, prodaje. To je dobra ideja, da. Pa jest. To je, znači, jednostavno, sadašnji kupci, vidim i kod mene po agenciji Pol Trojali i kod ostalih kolega, traže prvo da imaju gdje da se parkiraju, da nađete parking mesto ili garažu, pa posle toga stan, odnosno nekretninu. Znači, jednostavno, je problem. Problem. Znači, ja sam u stresu kad treba sa brda da, što se kaže, mada i otišao sam iz centra grada na brdu da bi imao gde da se parkiram i na Banovom brdu postoje problem za parkiranje. Ne znam gde je, sada idem u Barevo Gaj. U Barevo Gaj, tako je. Da li kupci radije kupuju garsonjeru na Vračaru ili u Starom gradu nego, recimo, u Barevo i u Batajnici neki stan ozbiljan? Zavisi zašto im treba.
Znači, ako više člana porodica, nema šta da tražu garsonjeri. Ali ako se radi o orijentiranju, izdavanju, znači vrednost nekretnine u centru je u blagom skoku. I to godinama tako biva. Znači, ovo što se tiče da li kupiti, hoće li pasti, neće pasti vrednost, vi sigurno gubite vreme za početak. Gubite vreme koje ne možete nadoknaditi, prošlo je vreme, niste ništa rešili. A da li će skočiti ili pasti cene, to teško možete predvideti. Ne možemo ni mi to da predvidemo sa sigurnošću, jer, kažem, ono što je očigledno, vidimo da vrednost novca pada. Znači, šta ste mogli kupiti za evro pre 5 godina, danas ne može biti isto. Drugo, standard nam je jako lep, ne bi svi ovi vozili kola, ne bi bio problema sa toliko prevoza, parkiranja i tako dalje, da nemamo takav standard. Mi smo zaboravili vremena koje su bila iza daleko, kad se radili za 15 maraka i za 5 maraka i tako dalje. Kažem, i sad normalno mi želimo i bolje i više. Ali sama nekretnina i kupovina stana nije to toliko lako ući u sve to. Znači, možda je jedan predlog da krediti se prave na 40-50 godina, da ne morate da ga otplatite u životu, da se može naslediti kredit, da se lakše dolazi do tih kredita. To finansiranje ili što je bilo jedno vreme ideja o nekom leasingu za kupovinu stana. Znači, to su neke stvari gde bi pokrenulo se tržište kroz te kredite. Trenutni skok ovih referentnih kamatnih stopa ljude plaše zbog one situacije koje smo imali sa švajcarskim frankom i koji je napravio probleme mnogim ljudima. I to je, kažem, mali razlog gde ljudi malo stoje i čekaju šta će biti i to kad bi se stabilizovalo, mislim da bi se tržište brzo otvorilo. Kažem, ove probleme koje redovno imamo i koji se moraju rešavati na nivou 2 miliona je veliki broj već stanova koji moraju da se prodaju i da će ljudi korigovati cenu. Onda će svi krenuti za tim, ali kažem, ne u smislu korigovati da padnu cene, nego da jednostavno se nalopetaju cenu 4-5 hiljada stari stan koji je za početak. Dobro, recimo, koliko ljudi koji imaju sad dovoljno para, gde najradije kupuju, recimo? Može da kupuju na bilo kojoj lokaciji. Da li to Vračan, Stari grad, Novi Beograd? Individualno, eto, ko što je malo pre rekao kolega, znači to je individualno u zavisnosti gde je ko okrenut. Znači, gde je ko gleda, jer Beograd je veliki grad i on ima nekoliko centara. Znači, on je iz Požeške gore, on je iz Vidikovca, neće u grad, on će kupiti u Požeškoj, za njega je Požeška centar. Ovo je s Novog Beograda, opet kupit će to, da li Arena, V65, A blok, ovaj Duvan novi koji je izašao ili sad već šta je u pitanju u tim lepšim blokovima, neće uopšte da razmišlja o gradu. Kažem, opet, ko gleda grad, ima tu nekoliko novih naselja, ima Beograd na vodi koji je vrlo atraktivno privlačan i interesantan. Normalno, malo i ljubomora izaziva, pa moraju neki... To je pitanje statusa o Beogradu. Nekretninu morate gledati kao robu. Da. Gledate kao robu. Znači, onda ide lokacija. Ono u varijanti je oko kupe duša pati. Da tu kupujete srcem, to je katastrofa. Znači, kupujete nekretninu kao robu i zavisi šta ćeš. Samo vidiš koliko je stopa kapitalizacije, koliko je multiplikator vraćanja. Za koliko godina, ako izdete... Tako je. Za koliko godina treba se vrati? Ma zavisi, 20 godina je bila neka nulta godina. Sad se vraća, cene kirije su... Za stan, lokale desetak. Cene kirije su jako skočile, bile pa su se vratile. Bile su zbog Rusa, Ukrajinaca i tako dalje, ovih nesrećnika. I mi se nismo baš junački poneli. Kao ratni profiteri smo se poneli, nažalost. Koristili smo pojedini, ja nisam, ali pojedini, koristili su nesreću drugih ljudi da bi se obogatili, što nije dobro i nije hrišćanski, to moram da ponovim 100 puta, kažem i u medijima, pa mnogi zameraju, ali je tako. Nismo se baš poneli kako treba. Znači, te cene kirija su pale i to se vraća na neku normalu, skoro. Nije baš još uvek na 2021. ali se vraća. Ali uvek možete da kapitalizujete, računate da li ćete Barevo ili ćete centar grada. Da li ćete, Barevo će izdavati za 250-300 evra, centar grada u garsonjeru će izdavati za 400 evra. Za iste novce, 100 evra puta godinu dana je 1200, puta 10 godina 12.000 evra. Razlika nije mala. I u stvari, bitno je da se kupuje stan koji može sutra da se prodaje. Tako je. Znači, kao roba. Tako treba gledati, jer to je nešto što kod nas tradicionalno nije. Mi kupujemo stan da ga nasledi pravo uče i to je da bude moja imovina. Ne možemo da gledamo robu, znači ne možemo da shvatimo da je to roba. Ne vežete se za stan. Ja sam se selio 10-11 puta, nemam pojma. Sve je na prodaju, osim što se kaže obraz i duša. Znači, stan, ko hoće da kupi neki stan, nije problem. Ok, formirat ćemo neku cenu, pa će da, kažem, znači, to je roba. Ljudi, bre, na zapadu se sele, ok, dobiju dobru ponudu, sele se, idu dalje i tako dalje. Mi se vežemo generacijski, 4 generacije u istom stanu. Pa to je, bre, katastrofa. To je katastrofa. To je katastrofa.
Pogotovo kad vidite one salonce da recimo žive brat i sestra, ne mogu da plaćaju račune, ali ti su im bili neki uspešni. Tako, pa se nisu pomerili s tog mesta. I kaže, ja sam, moj deda je rođen ovde. Pa šta ima veze što ti je deda rođen, Bog te ubio, šta ćeš ovde, što ti je deda? Eto, kupite stan, gde vam je škola preko idemo... puta. Gde dete ide u školu, kad promeni školu, promenite stan. Svi zaposlite blizu. Evo jednu kratku poruku za kraj emisije. Dakle, obojite se pa da završamo. Pa ja bih rekao samo na kraju da nekretnine nikad ne izlaze iz mode. Znači, nekretnine su uvek u modi. Bravo. Da, složio bi se. Branko? Pa ništa, kažem, treba se dobro raspitati, ući u posao i rešiti problem. Znači, ne možete vi maštati o nekim cenama ili o realizaciji, ili znači treba imati informaciju o vrednosti, znači kad je tu sad vaši kolega, pozovite procenitelja, vidite šta vredi, vidite s čime raspolažete, pa onda krenite u posao, nemojte vi da zaključujete sami na osnovu nekih iskustava, rekla, kazala, i rešite problem. Znači nemojte dozvoliti da taj problem raste iz godine, znači godine se ne mogu vratiti, nekretnina može izgubiti na ceni, druga može dobiti na ceni, ali to kažem opet niko ne zna, samo vreme nećete dobiti. Drugim rečima, bez rizika nema napretka. Pa ima i toga, ali opet rešite problem koji imate. A što je do vas, vi rešite, a tržište će pokazati da li ste nešto profitirali na tome. Dobro. Lepo, završili smo. Samo rekli smo šta je bitno za nekretnine. I moja poruka bi bila nakon cele ove emisije da je važno angažovati stručnjaka, kao i svim oblastima. Radije birajte da vam agencija pronađe i iskusna agencija i iskusan agent pronađe stan koji vam odgovara, nego da se sami zalečite jer više možete da pogrešite. Rizici su posebne emisije. Dobro, hvala vam na gostovanju. Hvala vam. Pozdravljam gledalce, bila ova emisija o vrednosti i cenama nekretnina. Laku noć.